Dobro, narode, ja ću polako krenuti i samo ću vam se ukratko predstaviti kao Nevena Sofranić, koja se već 7 godina bavi zapošljavanjem u IT industriji, što se vidi iz ove užasne fore iza mene. Oj, negde sam poznata po tim lošim forama. I baš sam dugo razmišljala i sa Ninom sam pričala između ostalog šta bi to trebalo da bude tema današnjeg predavanja. Htela sam da pričam o tome, o remote-u, ali hoću pre svega da vam kažem neke dobre vesti. Inače, sada dok traje cela ova situacija, poslednjih 9 meseci, svi pijemo limun i vitamin C i unosimo ostale vitamine da bismo ostali zdravi i radili na svom imunitetu, a u stvari je dobro raspoloženje najbitnije za vaš imunitet. Tako je. Tako da se nadam da ću danas uspeti da vam prenesem i deo inspiracije zbog svoje energije i projekta na kom trenutno radim i da vam prepričam šta su to dobre vesti sa svetskog tržišta rada. Sada vam je ispričala uopšte kako sam počela raditi u zapošljavanju. Neću krenuti od onih davnih početaka. Zaustavit ću se na tome da sam 2015. Osnovala nešto što se prepoznaje kao rekrutment agencija, ali Omnes je mnogo više od rekrutment agencije. Omnes, između ostalog, primenjuje nešto što se zove rekrutment 3.0, što znači da u svom poslovanju pratimo veliki broj metrika vezanih i za kandidate, i za klijente, i svoj učinak, i onda na osnovu merenja tih rezultata poboljšavamo proces i uveravamo se da svako od kandidata u stvari ima priliku da dobije posao kakav želi ili kakav mu odgovara na osnovu kompetencija. Kada sam započinjala Omnes, sve što sam želela je da ja promenim sve u rekrutmentu. Znači, rekruteri kao takvi i rekrutment agencije imaju jako lošu reputaciju i nadala sam se kao da ću ja sad da uletim tu i da promenim sve to. To naravno ide mnogo sporije nego što sam se ja nadala, a nestrpljiva sam po prirodi. Ali ono što sam od početka shvatila je da ako hoću to da uradim, moram da slušam talente. I tako smo odlučili da Omnes bude candidate oriented i da pratimo upravo ono šta je talentima potrebno. Iz svega toga sam dosta razgovarala sa domaćim talentima, dosta sam razgovarala sa poslodavcima, naravno, ali ideja, ona koja je ostala meni zauvek u glavi, je jedna karakteristika koja vezuje sve izvrsne talente i razdvaja ih od onih prosečnih, a to je da su jako znatiželjni. Oni su radoznali i oni žele da u stvari vide, nauče, saznaju kako nešto radi, interesuje ih priroda kao takva. I onda sam negde i došla prirodno do zaključka da ljudi treba da rade remote i tako sam postala veliki zagovornik rada na daljinu. Omnes je radio na različitim pozicijama, između ostalog naravno radili smo i na remote pozicijama, ali danas ću vam ispričati o jednom velikom failu i ispričat ću vam i zašto to smatramo failom. Kada kažem remote pozicije, naravno radimo na pojedinačnim, gde je nekoj kompaniji potreban hitno jedan zaposleni koji će uleteti na neku poziciju, ali ono što Omnes češće radi je da u stvari sarađuje sa kompanijama iz Amerike na ideji da zapošljavaju talente sa Balkana. Znači, ne govorim samo o Srbiji danas, govorimo o Balkanu dosta, ali pričat ćemo posle i o platama u Srbiji, pošto sam to obećala. I kada smo počeli da sarađujemo sa tim kompanijama, mnogo smo učili. Između ostalog, jedna od prvih stvari na kojima smo radili je bila možda i najteža i najveća lekcija. A inače, iskustvo je najgori učitelj koji možete da imate, zato što je prvo dobijete test, pa tek onda lekciju. Počeli smo da radimo sa kompanijom iz Kalifornije koja je htjela da razvije aplikaciju za selidbe i inicijalna ideja je bila da se zaposli 5 ljudi, to je bila njihova inicijalna ideja,
Ono što je bio najveći impediment u tom sastavu je što su founderi bili non-tech. Oni nisu razumeli šta su potrebe jednog tima, nisu razumeli metodologije rada. Mi smo bili tu da ih negde, da im sugerišemo takve stvari, ali nismo mogli prosto da im iznesemo ceo projekat, jer mi nismo ta ekipa, jel? Mi smo rekruteri. Mi možemo ti pomognemo da nađeš ono što ti treba, ali nismo arhitekte. Ali smo negde preuzeli i tu odgovornost i onda nam je prvi zadatak bio da pronađemo arhitektu projekta. I zaposlili smo tih pet ljudi. Međutim, zbog nedostatka, kao što sam rekla, metodologije rada i samog inženjera koji je radio na projektu, on je hendlao tri uloge odjednom. Znači, on je radio i kao dev, on je radio i kao scrum, on je radio i kao produkt, jer su uporno neuspešno pokušavali da implementiraju neku vrstu agile, oni su to zvali scrum. I onda su došli do ideje, u stvari, da treba se zaposliti još pet ljudi, jel? Jer, naravno, devet trudnica će brže iznati bebu. Međutim, ni tad se to nije desilo i na kraju su odlučili da odu u kancelariju. 10 ljudi je radilo na web aplikaciji za selidbu iz kancelarije i tad se završio projekat. I meni je to i dan danas jako tužna priča, zato što ja znam koliko remote timovi mogu dobro da funkcionišu. I onda sam počela u stvari da ulazim i u temu toga ne samo zašto ta priča konkretno nije, zašto nisu nastavili da rade remote, zašto nisu nastavili da rade iz svojih kuća, nego sam počela da ispitujem šta su stavili samih inženjera po pitanju toga da rade na daljinu. I ono što najčešće dobijamo kao odgovor je dostupnost inženjera koje kontaktiramo za određene pozicije. Remote nije freelance i ne postoji fleksibilnost u radu. I to je ono što se značajno razlikuje u poimanju remote rada između domaćeg i stranog tržišta. Sad moram da vas pitam koliko vas ovde radi trenutno na daljinu sa kompanijom koja nema prisustvo u Srbiji. Znači, radi na daljinu sa kompanijom iz Amerike. Dobro. Dobro. A koliko vas je bilo u Americi? Dobro. Onda ste, oni koji su bili, pretpostavljaju i zašto ovo pitam. Meni je, na primjer, veliko otkrivenje bilo to kada sam sela prvi put sa tim ljudima i razgovarala sa njima o njihovim potrebama i šta je to što oni žele. Mnoge kompanije koje ovdje imaju development centre u Kaliforniji imaju samo 100 u coworkingu. A ovdje imaju fenomenalne kancelarije. Ali to nije tema ovoga o čemu sam htjela da pričam. Ono što hoću da vam kažem je da dosta domaćih talenata kada ih kontaktiramo za remote pozicije shvataju to kao da je freelance ili nam nude četvoročasovno angažovanje sa satnicom, a to nije ono što je remote, to nisu remote pozicije. Remote je da radite full time samo na daljinu sa kompanijom koja je negde. Nažalost, u Srbiji je sad ta pravna regulativa otežana i bilo bi mnogo lakše da radimo svi remotely, da imamo prilike za tako nešto. Ono što također često viđamo i što nam klijenti zameraju je što kandidati odlaze na razgovor sa idejom da mogu da prodaju, to jest da mogu da prodaju ideju o outsourcingu usluga na samom intervjuu. To ostavlja jako loš utisak o domaćim talentima. I sad kad vam to pričam, ispričat ću vam i zašto. Meni je trebalo mnogo vremena da naučim da prodam nekome u Americi ko nema pojma gde je Srbija. Trebalo mi im dosta vremena da naučim da im prodam ideju o tome da treba da zapošljavaju sa Balkana ili konkretno iz Srbije. Zato što ne radi se više o tome ni o platama, ni o svemu onome ono što bi se vezalo kao negativna konotacija za ono što ja radim. Radi se prosto o tome da stvorimo ovde neki mindset koji će razvijati više proizvoda, a manje usluga. I kada sam jednom između ostalog tako bila na sastanku, morala sam pre svega da razumem koji je problem na koji oni nailaze, da bih znala kako da mu pristupim i da mu kažem ok je da umjesto iz Amerike zaposliš sa Balkana. I oni u stvari nisu mogli, imali su neki huge impediment,
nisu mogli da ga prevaziđu i bila je ideja da na našu odgovornost oni zaposle trojicu inženjera iz Srbije koji će to izneti i to se desilo. I od tada ja znam i sigurna sam da je, nije više pitanje zajednice. Zajednica kao takva postoje, ali vaši individualni interesi su ono što imamo na umu kada radimo ovo. Ako to ima smisla. Ne kolektivni, nego individualni interesi. I onda kada smo završili taj projekat uspešno, inače, taj startup je podigao prvu investiciju od 20 miliona i mislim, i dan danas pišemo case study o svemu tome, uskoro će biti live i na sajtu. Stvarno se nadam da ćemo ponoviti opet takve priče. Jer to je ono što je gde ja vidim vrednost talenata u Srbiji. I onda su ovo su izazovi, mada ja ne volim to su problemi, nisu izazovi, na koje ne ilazimo stalno u domaćoj zajednici. Mi smo sveli industriju pre svega na programiranje, na developere. Naša industrija je mnogo više od toga. Naprimjer, postoji neka stigma da kod nas nema mnogo UX dizajnera koji su dobri i slažem se da postoji mnogo prostora za unapređenje te oblasti. Između ostalog i ovo što je Milislav malo čas govorio. Verujem da u okviru zajednice treba da imamo više inicijativa i o tome da ljudi nauče šta su to pravilni načini na koje se razvijaju neki proizvodi. I onda tu nailazimo i na raskorak u znanju među talentima na tržištu. Malo kasnije ću vam pričati o platama, pa ću vam i objasniti to, ali recimo dešava se, mada možemo odmah da... U suštini dešava se recimo da postoji razlika između talenata koji su radili u jednoj vrsti kompanija u odnosu na talente koji su radili u nekoj drugoj vrsti kompanija. I to se značajno primeti u tome kada koliko god mi želeli da pomognemo onima koji nisu radili na tako izazovnim projektima, ne možemo zato što im nedostaje znanja. Naprimjer, recimo za .NET. Stalno se to dešava. Oni koji do sad nije uzeo da istražuje .NET Core, jednostavno će kaskati za ostatkom i platom i projektima na kojima ima priliku da radi. I na kraju, negde taj, sa onim moment koji sam spomenula malo pre, a to je da pokušavamo da od svake remote prilike napravimo outsourcing priliku, što ja zovem srpski san, u stvari stvara samo propuštene prilike. Jer mi kao tržište možemo mnogo toga da naučimo na projektima na kojima se radi preko. Tako da ja celu ovu situaciju i prethodnih 9 meseci vidim kao veliku priliku za domaće tržište. Vi ste bukvalno ono što im treba i sada iz ove priče može nastati mnogo novih timova u Srbiji. A mi smo samo, Omnes sam je otvorio 4 development centra u kojima radi sada po 70 ljudi ukupno. Ali razumete što hoću da kažem? Stvar je percepcije i toga koliko smo sazreli kao tržište. Tako da ja verujem da su ovo dobre vesti, ljudi. Vi ste bukvalno ono što im treba i sada je prava prilika da se to ugrabi. E sad dolazimo do ovoga što me svi pitaju stalno. Ja inače dobijam bezbroj pitanja na LinkedInu non stop o platama, koliko platu treba da tražite, kako plate su ovde, kako su plate tamo. Ali ovo je možda najbolji dokaz toga o čemu ja govorim, a to je gap na tržištu. Pogledajte prosek plata i onda pogledajte prosek seniorskih plata. I to je onaj primjer malo čas koji sam spomenula za .NET. Negde mi se čini da postoji veliki gap. Kada pričamo o platama remote pozicije u Americi, ovo je najčešće 70 do 80.000 je najčešći budžet koji mi imamo da zapošljavamo iz Evrope. Iz Evrope, ne konkretno iz Srbije. Plate u Americi se kreću negde u proseku oko 100.000 godišnje, tako da je ovo nešto što njih raduje. Ne kažem da treba gađati konkretno tu platu, morate prilagoditi svoje veštine i naučiti
kako vaše veštine se prodaju na tržištu rada. Svi mi imamo, naravno, nešto u čemu smo bolji, nešto u čemu smo lošiji. I to treba imati na umu, u stvari, kada pregovarate o platama. Ovo su plate za UK. UK sam uzela kao primer zato što imaju i dalje jače plate u Evropi. I kao što vidite, kod njih je već drugačija priča. I ono što sam htjela da vam pokažem sa ova dva slajda je da oni isto su u trci za to američko tržište kao i mi, jer će im plate biti približne. E sad, ovo mi je omiljeni deo dobrih vesti danas, a to je da postoji mnogo više poslova od inženjerskih koji se trenutno obavljaju na remote tržištu. I ja stalno kada pričam o platama i o inženjerskim platama konkretno govorim, naprimjer, jedna regruterka je imala komentar kako možete da radite sa razmaženim programerima koji traže ogromne plate, kakvo je zadovoljstvo u tome. U Srbiji je iskreno zadovoljstvo, zato što ja znam da taj jedan inženjer izdržava barem još 5 članova porodice, jer se takva je situacija u Srbiji i svi to radimo. I onda kada se pojavi prilika da mnogo više ljudi radi remote iz Srbije, ovo je najveća plata koju smo videli za customer support godišnja. I složite se sa mnom da za nekoga ko dobro govori engleski uopšte nije loša i može da ga radi od kuće. Ono što hoću danas je da mi kao zajednica svi smo dobro i ovo što vam pričam vi sve verovatno to znate. I okej, znamo da ćemo preživjeti, ali ono što su dobre vesti je da mi možda možemo da poguramo sve ljude oko nas da sada ulete u trku na remote tržištu. I možda sam sad malo više kritikovala, ali hoću da vam to kažem sve zato što sam pokrenula nov projekat koji se zove Recruit. Ideja je za Recruit je referral platforma. U suštini, tamo možete preporučivati ljude za oglašene pozicije i na osnovu toga zaraditi novac ili dobru karmu, zavisi kako želite. I kada sam počela da radim u novom projektu, ja tek sada vidim koliko nisam imala pojma ni o čemu. I sve manje sam ubeđena da znam nešto, naročito kada dođem do KPI-eva, kao što je ovaj koji zovem Pickle, ali se čita PQL, to je Product Qualified Lead. Nije svaki lead dobar za moj proizvod. Sama ta ideja dok je došla do mene, shvatila sam koliko mi je u stvari treba još vremena da naučim sve i koliko nama kao zajednici, mi u teoriji znamo dosta, u praksi nikad nismo uleteli na to da dignemo jedan proizvod od početka. I ovako sam ja zamišljala da to izgleda. Znači ja napravim taj proizvod, i onda ga pozicioniram i svi umrate od sreće zbog mene. Ja ovdje imam srpski proizvod nov. To se nije desilo isto. I onda skaliram i jel, za blame na plaži. Međutim, ono što se u stvari desilo, ja sam još uvijek ovdje negdje. Pravim proizvod, skupljam feedback, prilagođavam, skupljam feedback, skaliram, pravim, skupljam feedback i tako dalje. Tako da mi dani uglavnom izgledaju ovako. Možda za kraj predavanja hoću da vam kažem da je vreme da sazrimo i vreme je da naučimo da nije ideja samo da napravimo proizvod. Ideja je da naučimo sve ono što je vezano za taj proizvod, a to je na kraju dana i customer support i da sazrimo kao tržište i da nam i UX dizajneri na kraju budu, ako već nisu, u skladu sa standardima u svijetu. To je manje više to od mene. Ovdje pitanja nema. Je li ima neko pitanja? Dead silence. Sjajno, hvala, saglasna sam sa svim što si rekla, programerka. To je to.